Cilj nam je da ostanemo srećni, kao što smo i sada. A ako pitate u vezi sa ovim poslom koji se bavimo, cilj nam je da krenemo se bavimo seoskim turizmom. U, odlično. Da, to je malo, malo zahtevnije. Treba dosta ulaganja, ali polako sređujemo deo po deo kuće, pa ćemo, nadam se, nekada krenemo i onda da ti naši gosti osete te ukuse. Znanje i manje. Nedeljom u 11 na prvom programu.